Pripremila sam 1,5 kg svinjskog vrata bez koske i prvo što ću raditi, začinit ću ga. Dodat ću kašičicu soli, bibera po ukusu, mleveni korijander 1 kašičica i kašičica crvene slatke mlevene paprike. Pa ću sve ove začine utrljati u meso, ovako sa svih strana. Začinila sam meso i sada ću u jednu dublju šerpu istopiti 2 supene kašike svinjske masti. Koristite šerpu koja može ići u rernu. Na zagrijanu mast spuštam meso i zapeći ću ga sa svih strana. Dok čekam da se meso zapeče, iseckat ću na kolutove 2 struka praziluka. Iseckala sam praziluk i sad ću iseckati jednu glavicu crnog luka. Nju možete ovako iseći na šnitice. Iseckala sam praziluk i luk, meso se propržilo sa svih strana i sad ću ga izvaditi u činiju. Na istoj toj masnoći propržit ću praziluk, luk i 4 čena belog luka. I sve ćemo to promešati i propržiti dok ne omekša. Rastvorit ću pola goveđe kocke za supu u 300 ml vruće vode. Meso sam solila i neću dodati celu goveđu kocku da ne bi bilo previše slano. Luk se propržio, dodajem goveđi bujon, 1 supenu kašiku paradajz paste i sve ću to promešati. Vraćam meso u šerpu. Prekrite ga ovako malo sa lukom. Dodat ću 3 lista lovora. Poklopit ću šerpu i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 2 do 3 sata. Ja ću ga peći 3 sata jer što ga duže pečete ono će biti ukusnije i rastresitije. I evo nakon 3 sata pečenja u rerni naše meso je gotovo i sad ćemo ga poslužiti. Meso ću izvaditi na tanjir. Ovako pripremljeno meso se bukvalno raspada. Pogledajte kako to fantastično izgleda. Sipat ćemo i ovaj saft koji je fenomenalan. Možete da ga prelijete preko vašeg omiljenog priloga, preko krompira, preko nekog povrća i da uživate. I evo i ovo meso neću seći, nego ću razdvojiti ovako viljuškama da vidite koliko je ono rastresito. Pripremljeno na ovaj način se bukvalno raspada. Preukusno je. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Kupila sam 1,5 kg svinjske plećke i sada ću je pripremiti za marinadu. Izbušit ću plećku nožem na nekoliko mesta.
Sada ću iseckati na listiće 2 čena belog luka. I u ove zaseke ubacit ćemo beli luk. Stavila sam beli luk u meso i sada ću istopiti 50 grama putera. Istopljen puter sipat ću u činicu. Dodat ću kašičicu soli, pola kašičice bibera, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, 1 kašičicu belog luka u granulama, supenu kašiku Dijon senfa i sve ću to promešati i sjediniti. I ovako pripremljenu marinadu utrljat ćemo u meso sa svih strana. I ovako pripremljeno meso prekriću sa folijom i odnosim u frižider da stoji u ovoj marinadi par sati, najbolje preko noći. I evo, meso je odstojalo u marinadi nekoliko sati u frižideru i idemo dalje sa receptom. Aluminijumsku foliju raširit ću na radnu površinu. Ovako ove veličine. Preko nje stavljam papir za pečenje. Na papir za pečenje stavljam meso i pored ću staviti 1 svežu grančicu ruzmarina. I onda ću to sve uviti. Ovako pripremljeno meso prebacujem u vatrostalnu činiju i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 2 sata. I evo, nakon 2 sata pečenja izvadila sam meso iz rerne i sad ćemo ukloniti foliju. I sklonimo papir za pečenje. Meso je pustilo svoj sok i malo ću ga preliti odozgo. I meso vraćam nazad u rernu na 180 stepeni da se zapeče još 15 minuta da dobije finu, lepu zlatno-braun boju. I evo, nakon dodatnih 15 minuta u rerni, meso je gotovo i sačekat ću da se ohladi. I evo, meso se prohladilo i sada ću ga iseći. I vidjeli ste kako se meso veoma lako priprema. Izuzetno je ukusno i sočno. Poslužite uz vama omiljen prilog i salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam kilogram mlevenog mesa i sada ću pripremiti začine koje ću dodati u meso.
Sada ću u secku usitniti luk. Dodat ću i 2 čena belog luka. I sve ću to usitniti. Samleveni luk treba da izgleda ovako. Sada ću iseckati sitno jednu crvenu svežu papriku. Iseckajte je što sitnije. I pripremljene začine dodajem u meso. Nakon luka dodajem crvenu papriku, punu kašičicu soli, pola kašičice bibera, kašičicu crvene slatke mlevene paprike i jedno jaje. I sve ću to dobro sjediniti, ovako umešati sa rukom. I evo pripremila sam meso, sve smo lepo sjedinili i sada mi treba jedna kesa za pečenje koju ćemo ovako raseći sa strane i raširiti. Evo rasekla sam kesu za pečenje i odmah smo dobili veću i stavljam je na radnu površinu. Po kesi ću posuti crvenu slatku mlevenu papriku. Odozgo stavljam meso i polako ovako raširimo. I kad sam raširila meso, sad ću ga ovako fino oblikovati u jedan pravugaonik. Oblikovali smo meso i zatim ću izrentati 200 g tvrdog sira. I sada ću meso uviti u rolat. Ovako polako. I na kraju uvijemo. Ovako uvite meso sa strane da se sve lepo stegne. I sada neka vam neko pomogne da zavežete krajeve celofana. I rolat treba da izgleda ovako. I zakačite naravno i sa jedne i sa druge strane foliju. Ovako pripremljen rolat stavljam u vatrostalnu činiju i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 50 minuta. Treba mi jedna kašičica meda. Dodat ću jednu kašičicu senfa, jednu kašičicu paradajz paste, pola kašičice crvene slatke mlevene paprike i pola kašičice bibera. I sve ću to lepo promešati i sjediniti. I nakon 50 minuta pečenja izvadili smo rolat iz rerne i sada ćemo samo raseći kesu.
I sada ću premazati rolat s ovim premazom. I ovako premazan mesni rolat vraćam u rernu na 200 stepeni da se zapeče još 20 minuta. I evo, nakon dodatnih 20 minuta u rerni, naš mesni rolat je gotov i ostavit ćemo sada da se ohladi. I evo, naše meso se ohladilo i sada ću ga iseći. Vidjeli ste kako se ovaj rolat veoma lako i brzo priprema, a ovako pripremljen je veoma ukusan i sočan. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!